Ovo je Vuk. Vuk ima 32 godine. Vuk živi u Srbiji, u Beogradu. On je lekar. On radi u bolnici. Vuk ima ženu, sina i ćerku. Vukova žena se zove Vesna. Ona radi kao učiteljica u školi. Vukov sin se zove Marko. On je student. On sanja da postane policajac. Vukova ćerka se zove Marija. Ona je učenica. Ona voli da crta i da svira gitaru. Ovo je Vuk. Vuk ima 32 godine. Vuk živi u Srbiji, u Beogradu. On je lekar. On radi u bolnici. Vuk ima ženu, sina i ćerku. Vukova žena se zove Vesna. Ona radi kao učiteljica u školi. Vukov sin se zove Marko. On je student. On sanja da postane policajac. Vukova ćerka se zove Marija. Ona je učenica. Ona voli da crta i da svira gitaru. Vuk voli motocikle. Vesna voli da fotografiše. Marko voli kompjuterske igre. A Marija voli slikanje. Vuk je muškarac. Vesna je žena. Vuk je Vesnin muž, a Vesna je Vukova žena. Marko je dečak. Marko je sin Vuka i Vesne. Marija je devojčica. Marija je ćerka Vuka i Vesne. Marija je Markova sestra, a Marko je Marijin brat. Vuk voli motocikle. Vesna voli da fotografiše. Marko voli kompjuterske igre. A Marija voli slikanje. Vuk je muškarac. Vesna je žena. Vuk je Vesnin muž, a Vesna je Vukova žena. Marko je dečak. Marko je sin Vuka i Vesne. Marija je devojčica. Marija je ćerka Vuka i Vesne. Marija je Markova sestra, a Marko je Marijin brat. Ovo je Vuk. Vuk ima 32 godine. Vuk živi u Srbiji, u Beogradu. On je lekar. On radi u bolnici. Vuk ima ženu, sina i ćerku. Vukova žena se zove Vesna. Ona radi kao učiteljica u školi. Vukov sin se zove Marko. On je student. On sanja da postane policajac. Vukova ćerka se zove Marija. Ona je učenica. Ona voli da crta i da svira gitaru. Vuk voli motocikle. Vesna voli da fotografiše. Marko voli kompjuterske igre. A Marija voli slikanje. Vuk je muškarac. Vesna je žena. Vuk je Vesnin muž, a Vesna je Vukova žena. Marko je dečak. Marko je sin Vuka i Vesne. Marija je devojčica. Marija je ćerka Vuka i Vesne. Marija je Markova sestra, a Marko je Marijin brat.